Mi nastavljamo razgovor u studiju sa producentom, pilotom, bivšim snajperistom, vojnikom i piscem. Sve uspomene, strahove i ljude koji su obeležili njegov život i posebno život tokom rata u Bosni opisao je u autobiografskoj knjizi Blank. Glumac Feđa Štukan je gost 150 minuta. Dobar dan i dobrodošao u 150 minuta. Dobar dan, hvala što ste me zvali. Ja, vidi, pročitao sam tvoju filmografiju, ali u momentu kada sam stigao do tvoje biografije, tek onda sam zapravo bio fasciniran tvojim životom, ako mogu tako da kažem. I sada si to smestio u jednu knjigu Blank. Kakav je odziv? Rekao si mi da je već 10. izdanje u pitanju. 10. tiraž, 3. u Srbiji i 6. na latinični na bosanskom u BH i ima jedan tiraž koji se prodaje na engleskom jeziku isto u BH. Znači 10. tiraž. Čitaju svi? Zapravo. Čitaju svi i čitaju ljudi koji u tom i u knjižarama govore, tvoju knjigu kupuju i oni za koje pouzdano znamo da nikad u životu nisu pročitali ništa. I mislim, onako napisana jednim, da ne kaže, i uličnim žargonom, lako shvatljivim i svakome. Nisam htio da pravim neko književno dijelo, aman, da, znaš, nije pisano ni za nagrade, ni za prodaju, pisano jednostavno da se izgovori to, da se kaže šta je bilo, da se kaže neko moje razmišljanje, neka moja filozofija ispod toga. I uglavnom pisano je da moja čerka jedno može sve pročitati to, da zna tačno ko je otac, čime se bavio, šta je radio. Jer mi nemamo taj luksus da znamo svojim roditeljima toliko detalja, a obično znamo samo ono što smo dobili na tacni servirano, što je dozvoljeno da znamo, a iza toga postoje čitavi životi koji nikad nismo ni zagrebali. Rekao bih da si možda izabrao i dobar moment za promociju knjige. Ovo je vrlo specifičan moment jer se dešava ponovo ratni sukob na prostorima Evropske unije, odnosno Evrope. Mi sebe ne možemo da izmestimo iz Evrope. Tvoja životna priča je potpuno fascinantna. Iz porodice gde je majka Srpkinja, otac musliman, ti rešavaš da odeš u vojsku u Bosni i Hercegovine. Kako si sam rekao, imaš sreće u celom tom svom pohodu, a zapravo si u duši pacifista. Kako to smestiš u jednu knjigu? To je poprilično zahtevno. To sam, znači, najkraće što sam ja mogao da napišem svoju biografiju, to je upravo Blank. Ništa od toga kraće nisam mogao. Ne bi jednostavno bi pogriješio, ne bi to bilo to. Mogao sam da napravim puno duže, ali to je stvarno najkraće što sam mogao. Pa eto, nadam se da sam uspio negdje da bar nekim procentom zadovoljim to što mi je bilo bitno da kažem, a nadam se da će ljudi shvatiti ono što piše između redova, gdje zapravo ima mnogo više materijala nego na toj površini gore. Neko će uspjeti to da shvati, možda neko neće, možda će samo pročitati kao zanimljivu biografiju, ali htio sam da se bavim nekom svojom filozofijom ispod svega ovoga. Vrlo interesantno, glumio si sa velikim imenima glumišta, ne samo ovog regionalnog, nego i svetskog. Između ostalog sam shvatio da je knjigu zapravo pročitao Brad Pitt i da je pomislio u jednom trenutku da bi to mogao da bude čak i dobar scenarij za film. Pa, međutim, da. Ti si mi sada rekao da ne insistiraš na tome. Ne insistiram. Ne insistiram ja ni na čemu. Inače, da, ne pravim neke planove. Da se sad knjiga pretvori u scenariju po svakom. Ta knjiga je ovako nastala. Brad Pitt je... Ja sam s Anđelinom dosta pričao o svom životu i pričao sam o njenom životu. Onda je ona moj život prepričala o kratko ono što je znala Brad Pittu. Onda je Brad Pitt došao meni i rekao, brate, daj stavi to na papir, na par stranica, na 2A4 papira. I onda sam ja uzeo 2A4 papira, napisao, ispunio ih vrlo brzo i gledam da, znaš, gdje još da dopišem, jer moram dopisati još stvari. I onda sam napisao 30 strana, spakovao to, preveo, dao njima da pročitaju. Oni su oduševili, rekli mi moramo dalje raditi na ovome. Onda je Pierre Jarre napisao scenarij, napisao 120 stranica koje obuhvate samo 10% ovog materijala čitavog. Znači, do dolaska u ludnicu, što znači da bi vjerovatno materijala bilo za neku seriju prije nego za film. Malo je bolji format trenutno serija. I traženiji, onako, i vjerovatno i profitabilniji. Tako je nastalo to tih 30 strana. Ja sam kasnije nastavio da pišem bez obzira na scenarij, na film ili na seriju. Nastavio sam da pišem čisto što sam htio da to ostane zapisano mojoj ćerki.
i neko ona nekad pročita. Ja, mislim, ne tajim pred njom ništa, ni narkomaniju, ni alkoholizam, ni rat, ni ništa. Pričam o tome usput, dok ona odrasta, najnormalnije da letimo zajedno, vozimo na motor, smo stalno zajedno, na romobilima idemo u teretanu zajedno. Znači, pričamo o životu, pričamo šta sam radio, gdje sam bio. I ako ništa, htio sam da njoj ostane to. I onda je mene moj prijatelj, pilot Vedran, zamolio da ja to objavim jer je slučajno došao do rukopisa. Ja sam stidno rekao da ne šanse, ne objavljujem se to jer svašta sam rekao stvarno unutra i što treba i što ne treba. I nekako stid me bilo da sad se toliko, da se toliko skinem go pred svima. Ali on je univerzitetski profesor, rekao mi je, molim te, ovo se mora, ovo je bitno da se zna, da se pročita. Zakleo me da mu obećam da ću objaviti. Od trenutka kad sam mu to obećao, prošlo je 6 mjeseci, knjiga je izašla, 3 tiraže u prva 2 mjeseca su prodate, onda je korona došla, onda je to malo usporilo, ali sad ubrzavao. U svakom slučaju, knjiga za preporuku. Čini mi se da je poruka univerzalna, nadam se da ćeš se složiti sa mnom, to je da rat nikome ništa nije dobro tako doneo. Nadam se da te to nije obeležilo i u glumačkom svetu i da te to ne opredeljuje kada su uloge u pitanju, ali ajde da to ostavimo. Sada je knjiga u centru pažnje. Voleo bih da je i lično da je pročitam, pa da onda možemo da komentarišemo o tome, a o glumačkim dostignućima ćemo nekom narednom prilikom kada budeš bio gost. Hvala ti mnogo na vremenu koji si izdvojio za gledalce 150 minuta.